U ratu su naši ljudi hrabri. Ta hrabrost i ludost, zahvaljujući političarima Prvog svetskog rata, odnela jednu Srbiju celu 1.500.000 ljudi. Ta hrabrost i ludost ponela je 1.700.000 Srba. Ne Jugoslovena, Srba. Srbi su poginuli, 1.700.000 Srba je nastradalo. To ne postoji više. Danas mora da radi mozak. Nema puške, nema metka. Zato vam ja to svodim na nivo jedan plastičan, skroz. Absolutno. Kako bi vam to rekao, ne znam. Pre ću biti sluga nego da moj sin danas nosi pušku i da ide da ratuje protiv bilo koga.